Zavičajni muzej Knjaževac bio je od 3. do 7. jula domaćin prve omladinske likovne kolonije. Učestvovali su talentovani učenici knjaževačkih srednjih škola i učenici škole Tehnoart iz Beograda. Oni su boravili u objektima muzeja i slikali inspirisani kulturnom baštinom knjaževačkog kraja. Priroda je jako lepa i grad je sam po sebi baš lep. Dobro je počela ova slikarska kolonija, obezbeđen nam je materijal uopšte da možemo da otputujemo, da vidimo i Ravnu i sve manastire smo obišli, dosta lepo to sve, lepo osmišljeno. Pa zadovoljna sam, odlučila sam da se priključim da bi stekla neka nova saznanja o slikarstvu. Imamo priliku da slikamo akrilnim bojama koje su kvalitetne i to je to. Je se dobro družite sa drugarima iz Beograda? Da, lepo je upoznati nove ljude. Likovna kolonija za mlade nastala je nakon uspešne saradnje budućih konzervatora u školi Tehnoart i Zavičajnog muzeja. Profesor Ivana Blečić-Stefanović i istoričar umetnosti Milena Milošević-Micić najavljuju nove umetničke susrete mladih. Počelo je sve sa saradnjem sa muzejem iz Knjaževca, koja je svoju etno zbirku predmeta ustupila našoj školi Tehnoartu u Beogradu, koja se bavi restauracijom predmeta između ostalog. Znači, deca su na smeru za konzervatora i deca su vrlo uspešno odradila taj materijal i na neko opšte zadovoljstvo. Oni su stekli znanje, muzej je stekao eksponati koji su zreli za izložbu i onda smo odlučili da se ne zaustavimo na tome, nego da proširimo saradnju, da krenemo u neke umetničke vode, da spojimo i restauraciju i umetnost, i tako smo došli na ideju da najbolja deca imaju nagradno putovanje u Knjaževac u smislu likovne kolonije. Ovo je prva u nizu kolonija likovnih u našem muzeju i prethodnih godina smo imali slične namere i pokušaje da formiramo likovnu koloniju. Ovo je prvi put za mlade i nadamo se da neće biti poslednje i da će ovo postati jedna tradicionalna likovna kolonija koja će okupljati talentovane mlade ljude iz regiona najmanje, a svakako smo uspostavili ovu saradnju sa školom u Beogradu. Radovi mladih umetnika predstavljeni su javnosti na izložbi u muzeju nazvanoj Slikajmo bojama Knjaževca. Posetioci su umesto u knjigu svoje utiske ostavili na posebnom štafelaju i posebnom platnu.